Novo izdanje emisije Agročas posvetili smo ratarskoj proizvodnji. Naš gost ove nedelje je Svetislav Seležan, predsjednik Udruženja poljoprivrednika grada Zrenjanina, koji je govorio o aktualnim temama u svetu ratarstva. Kako se cena očekuje? Pa cena u najavi spekuliše se nešto oko 35-6 dinara, to jest izašli su nešto i ministarstvo je nešto nagovestilo da će biti u tom smeru nekih pomaka, da će obezbediti neku cenu za start pre same setve. Tako da se sad trenutno spominje neki 35-6 dinara, što ne mora da znači da ćemo i dočekati u samoj žetvi. Imali smo takvo stanje i sa repom, gde smo ugovarali po 4 dinara kilograma, na kraju smo potpisivali aneksa ugovora i drugi ugovore za 2,80, 3,10. Pratite Agročas subotom od 17 i nedeljom od 14 časova.